Evo je mi. Ustala sam, danas nam u Velenju, zamislite, pada snijeg i kiša, mislim snijeg i kiša. Bila mi je drugarica, popile smo kafu, otišla je kući i evo ja sam doručak napravila, ja i Ema smo doručkovali, Semir je na poslu, Eman isto tako u školi, odsutra su ako Bog da početnice. Tako da, evo, hoću malo da zategla sam spavaću sobu i hoću sad da usisam malo i da prevršim taj tu prozor i to. Jer oprala sam prije Ramazana, ali mi Ema stalno čeka babu kad ide s posla, tako da je sve meljavo. Pa ću to začas i da malo usisam. Nemoj se penje na kreveteme. Ne, staj tu, ne može, kakav vid mama očisti, vidi. I kako je polago je svidlo. Ko je ovo isparilo? Nema, je to samo ovdje isparlaš da može gdje da počuš. Ovdje nam je kornjača. Ona sebi navuče. I onda ona uživa. Evo me, hoću da pravim hormašice, pošto Semir posti, uvijek gledam da nešto ima slatka, tako da sad su došla na red i hormašice. Pa pravim po ovom receptu, znači 2 jaja, ovo ide. Bila sam Emu uspavala, hajde reko da polako napravim rahat, međutim samo što sam počela ona je ustala. I govorim Eman, reko ne da se, Boga mi, da napravim ono da me ne ometa. 2 jaja umutimo malo i onda dodamo 2 šoljice šećera. Pošto ja nimamo ni sasvim male šolje, ja ću se ravnat po ovim čašicama. Molim, ljubavi. 1. Šta, ljubavi? Lopti, oj. 2. Ovako. Pa ću opet malo ovo ne koristim mikser za hormašice, mislim da nema potrebe, najbolje ovako ručno. Živote mu! Igra. Gledaj, ljubav, bato. Jel on nije ostavio da ti degaš? Jesi, Ani? Pošto nemam poslovne male šoljice, ja uvijek mjerim ovu kao šoljicu. Tako da super mi je. Ovo su čašice neke bile u dostanu. Zašto? Aha. Evo ga 2. Došao je na red pekmez. Pa ću onda ja to sve umutiti skupa. Oj, ljubi mama kornjaču svoju. Vanilin šećer 1. Što je, što ne igraš?
dodala. Sad ću dodati 2 šolje mlijeka i dodat ću 2 ove zdjelice brašna. Tu mi je mjerica uvijek za hurmašice, po njoj se mjerim. Aha. I 1 pecivo. I znači ja se uvijek mjerim po ovim zdjelicama. Ja 2 stavim ove zdjelice brašna i pecivo 1. I sad ću to umutit. Da smjesa bude onako lijepo čvrsta. To što baš? Jaje! I sad tu se treba lijepo mijenjati. Ja lijepo, onda ukuhat može se rukom, sad ću ja tu rukom ukuhat. Ja tu uzmem sad rukom i ukuham, oprala sam prije normalno ruke. Ako šta ne ide po redoslijedu, ja to počnem snimat, kuham i onda Ema zaplače pa ja onda nešto joj dodam i to tako i bude. Samo je bitno da bude lijepo tijesto. Ništa, eto uglavnom što se tiče smjesa, sad ću vam pokazati kako izgleda, pa ću ja to oblikovati da ne bi gubila ovako vrijeme na oblikovanje, pa ću vam pokazati kako sam ja to zapravo napravila. I normalno kad se ispeku pokazat ću vam. Samo na brzaka da vam pokažem kako ja oblikujem. Uzmem ovo rende, kašika mi je mjera. Znači uzmem ovako kao na kašiku, da bude spram ovoga, da bi mi kao bila jedna slična drugoj. I onda na rende. I trudim se normalno da bude svaka ista, ako naravno može. Ako ne, bože moj. I evo je ovako. Ema njema se tamo igraju. Mislim tu, ali se čuju u kadru su. Tako da, evo. A ona hoće samo kako ona hoće da se igra i onda njemu valja kako ona. Ali on nju prevoli, a i ona njega. A? Tamo vam je svježe, ja izračila ti sad jutro sve otvorila, pa treba prvo malo zatvoriti pa nek se grije. Ništa, kad završim opet vam pokažem kako izgleda. Evo ih, sad ih odo da stavim da se peku. Evo mene i mog Emana, ode smo do Hofera. Da kupim, nestalo mi je praška, pa iskreno uzmem ga u Hoferu i omekšivač mi bude gore na akciji. Tako da, eto, ode smo kasnije dosta samo uve. I hoćemo na šišanje, Ema neku frizuru hoće. Kako će mama frizuru? Baskat. Kakva je tu bogata frizura? Ono, što sam šišu. Ja. Da smo ovo jedinačno bio. Aha, to neka nova frizura. Koliko je gužva, narod ide s posla, vjerovatno. Tako da, stvarno ima u ovo vrijeme, inače oko 3 narod se vraća s posla, pa bude gužva. Mogu mi se sad je u Lidlu katastrofa, ne može se ući. Zato ja odem do Hofera, nije mi vala previše gužve. Pa to subotom u Lidlu. Oj, katastrofa. Pa i neki popust. Evo me. Završila sam što sam trebala, kupila sam u Hoferu. Uzimam jedan prašak u kutiji, ne bude iskreno skupa, dobro mi otkuhava veš. Pa ga uzmem samo za otkuhavanje da imam, tako da mi je super. Eman je uzeo neki sebi wafl sa karamelom da proba. Kaže, mama, hoćeš ti probat? Pa reko, ti ga sebi kupio. Nisam ja. Kaže, neću ni ja ako nećeš ti probat. A nema šta pogleda, tanko nešto skru. A u stvari dođu 2. Ovako nešto, to je nešto novo, 60 centi. Tako da, ja, eto, kupili smo. Sad idemo da se šišamo. Mislim da se Eman šiša i onda idem kući. Zakuhala sam jufku za bureka.
Ema mi je počela da jede s Emanom burek sa mljevenim mesom, tako da voli sad oba dvoje i nekako mi je draže moga iskuhat zbog toga. Mislim što oba dvoje jede. Najvjerovatnije Ema nam kreće u vrtić, tako da što se tiče toga jedva i čekam da se ona uklopi, da se adaptira. Drago mi je zbog nje jer stvarno voli sa djecom. Pravit ću večeras pašalokom pa ću snimit i sutra ako Bog da radim ramazansko čišćenje i to ću snimit i pravimo hafu. Žene moje, hvala vam što se tiče savjeta za željezo što ste mi pisali šta trebam da koristim. Lijepo je čuti od svakog ponešto, pogotovo kad tako nešto mislim je u pitanju zdravlje. Lijepo dođe da neko da savjet. Tako da eto, hvala vam puno i na tome. Ema nam je danas popravio sebi trotinijet, odmah išao da se provoza, a boga mi hladno je, kiša i s malom smo izlazili, ali boga mi je baš zima. Tako da eto, vidimo se kasnije ponovo. Zdravo ljudi. Izašli ja i moj Eman malo da prošetamo, dosadno nam u stanu. Došli do ovdje da vidimo ovo klizanje. Termini kakvi su, pa smo snimili. Ne znam koliko će se vidjeti. Ali je trenutno zatvoreno zbog hokejskog tima. A i obnavlja se led. Pa ne radi. Sutra radi do 7. Nismo nikad klizali ovdje, Eman. Nismo. Ne znamo. Ja. Ja ne znam da bi smio, a Eman govori da bi volio da proba. Pa možda nekad i probamo, Eman, ha? Pa šta misliš? Pa dobro bi bilo. Bilo bi smija. I misliš da se mama? Ja bi se opucao prvi. Misliš da se i mama? Kaka mama to ne smije. Mama to ni ne voli. Mama je nekakva, ona neće probati neke nove stvari, to ona Sve što neki strah ima. Ona ima neku tu Ona samo radi što je navikla. Takva je. Smo došli malo velenje ovdje u Sončni park. Malo da prošetamo. Dosadno u stanu ovo, evo tam si. Dosadno u stanu ovo sad loše vrijeme i... Mogu kazati da je uskoro otvorio kanal. Ljudi, ima i ja jedan, uskoro ćemo otvoriti i meni jedan kanal. Pa tako Ja, kao za djecu, jel? Ja. A nije, dobro mogu gledati ko hoće. Može ko hoće. Snimat svašta, neke izazove, snimat ću malo nešto, možda okunjaču svoju... Pa ja, više dječji, jel tako? Ja. Ali eto, zaprate Emana. Dajte mu Nije još podršku. kanal, izašao, ali uskoro. Biće ako bude. Da ćemo reći u njegovom videu kako će se zvat kanal. Mi muški izašli, a ženski otišli malo spavat. Minala, kako je, voda sine. Ona je Minala mala, bolesna, pa ne spava noćima. Pa je legla malo da odmori. A ja i Eman spavamo. Kako je. Jel da? Ja. Mi smo... Tako i kako je. A šta ćeš što je ovdje bilo? A i ja sam sinoć slabo spavao. Eman je isto nešto se budio čitavu noć. Nije bilo ništa tako napravljeno sin. Šta je ovdje prije bilo ovdje žiru? Pa nije mi rekao će ništa da je bilo, ne znam. Da nije kako jezero ili šta. Nije prosušilo. Ne znam. Pa još ima voda. Još čudno, još kolika je rupa. Pa može tako onako napravljeno, možda baš za plazanje, za sankanja, znaš. Ja, možda Da je ostavljeno. Baš je velika A ovdje sigurno prije bila rijeka. izbrdice. Nije rijeka, možda i jezero si. Da, jezero. Ovdje su bili aparati prije, oni za kafu. Aparati za kafu. Sad nema, mislim. Ne. Ha? Nema. Ovo je WC. Nema toga. Pa sine, trebalo bi biti za čaj, za kafu. Pa da... Čekaj, možda ima. Treba Memu dovesti ovdje na igralište. Treba, već. Da malo igra.
Možda će zima mlad kafu. Dječje igrališta, a ovdje su za tenis, nije za tenis, za odbojku. Za odbojku. Galerija male naputnikove kiparske kolonije. Hoćemo u galeriju? Ovo je užao sine, zatvoreno. Ha? Pa zatvoreno. Jedina otroška kiparska galerija u Sloveniji. Tu se prave one emane, one, vidi gore, od drveta, od... A, puno su onih stvari se pravi od drveta. Ja, Koju su djeca pravila. Kao u Dubaju, kad su ljudi okrećivali parku. ovdje si ti bio kad si bio mali. Ovdje si ti bio kad si bio mali. Kad smo nekak došli tako. Prije bilo. Nemoj tam blata si. Ali je baš lijepo za djecu. I ovo je baš veliki park za šetanje, za... koji ima psa da izvede. Ovo se zove Sončni park. Gdje bude ona fontana? Tamo više. Negdje fontana ovdje. Da je bila. Hajde vidimo tamo prošli. Pa sad sigurno sine ne radi. Ajde gore možda. Prijav malo prešetati. A nekad spavaju njih dvije, a... Minova je baš iscrpljena, izmorena. A mala ima upal uha. Pa kogod je bolovo upal uha, zna kako je začekano. Pogotovo za djecu. Sad ćemo vam i pokazati što se ovo zove Sončni park. Po ovom sunčanom satu. Nemoj si. Po ovom sunčanom satu ovdje. Kad je sunce, prema sjeni se orijentišeš koliko sati. Evo vidite. Ovako. Tako izgleda. Sol. Koliko je, koliko sama? 12. 12. Ovo je. Šta je tu? Što piše? Hajmo cijene. Sedam do 10 traje. Od 7 do 10. Urnik. Hajde vidimo urnik.